Subota, 12. jul. 11:29. Na suncu se ne može duže od 5 minuta, osim ako niste u vodi. A u vodi ne možete da budete. Hidroelektrana Pirot radi. Ovo je peti brzak. Ovde bi danas bilo na stotine ljudi. Biću malo provokativan. Ovde se kupaju gradonačelnik Vladan Vasić i njegovo društvo. Gde će se danas kupati, ne znam, možda na zatvorenom bazenu. Ironija je u tome da hidroelektrana Pirot tokom ove zime i proleća nije, Bog zna, koliko radila. A sada, evo, pogledajte, bistra hladna voda sa Zavojskog jezera teče. A na drugoj strani, ovo su radovi na modernom otvorenom bazenu koji će, nadamo se, biti završen do kraja avgusta, možda i ranije. Pogledajte ovi ljudi na kojoj temperaturi rade, ali rade. Dakle, dok čekamo ovo, mi imamo ovo. Imamo hladnu vodu sa Zavojskog jezera, i naši mladi ljudi putuju u Babušnicu, u Dimitrovgrad i Belu Palanku da se kupaju ili idu Jerma, Temštica i tako dalje. Ja sam juče pisao Zorani Mihajlović. Ona je ministar za energetiku i rudarstvo. Mislio sam da ne objavljujem to pismo, da sačekam odgovor, a ubeđen sam da ću odgovoriti. Odlučio sam, odavde idem pravo u redakciju da vam pokažem šta sam pisao. Jer ovo što sam ovde video, ovo sa ove strane, je svaka čast. Ljudi žure da završu, da bi imali gde da se kupuju. A ovo s ove strane je velika sramota. Velika sramota za one lepsu koji naređuju, a ne znaju pravo stanje. Velika sramota za one koji su nekada odlučili da nam hladnu vodu sa Zavojskog jezera pušta kroz grad. To je tamo po neko keo. A ništa na bez pirančanaca.